srednje stručne škole, Branko Radičević iz Rume, danas nam dolaze i gosti. Oni će nam pričati o interesantnim stvarima. Sa nama je dvoje ljudi predstavnika, tačnije direktor i profesor. U pitanju su Danijela Vasić i gospodin Zrnić Mirko. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, ja sam vas pozvala danas u emisiju kako bismo pričali o jednom projektu koji realizuje vaša škola. Jedan deo predstavnika škole je boravio, tako da kažemo, u Portugaliji, pa hajde da čujemo dakle o čemu se radi. Za početak, direktore, mogli biste da nam predstavite ovaj projekat, šta je on za školu pre svega, koliko znači i zbog čega je važan? Ovaj projekat je veoma važan za ono što će nastupiti za dve godine, odnosno 2019. i 2020. je dualno obrazovanje. Pošto smo mi srednja stručna škola i imamo četiri područja rada i već smo ove godine dobili iz tekstilstva da idemo po dualnom obrazovanju, to je kooperativnom dualnom obrazovanju. Imali smo prilike da u Portugaliji vidimo kako to u, ajde da kažem, razvijenim zemljama funkcioniše. Ono što bih ja još dodao vezano za njihovo obrazovanje, rekao bih da oni kreću 6 godina u školu i da njihova osnovna škola u stvari 9 godina, a srednja 3, da oni već poslednje 2 godine vrše karijerno, učenici već otprilike znaju šta će da upišu. Naravno da oni upisuju takozvane opšte škole, to su recimo gimnazije kao naša rumska gimnazija, zatim stručne škole kao naša i naravno umetničke škole. Ono što je još zanimljivo i što treba naglasiti, a to je da je njihova srednja škola obavezna škola. Znači, nije kao kod nas neobavezna, nadamo se da će i kod nas za koju godinu srednja škola biti obavezna. I treba naglasiti da njihov radni dan traje od 9 časova do 17 popodne. Znači, onaj kad dođu na, ajde kažem, na časove u 9 sati, oni jednostavno imaju svoje aktivnosti. Neki su na teorijskim časovima, neki su na praktičnim, neki su u laboratorijama, neki su već, šta ja znam, na fizičkom i tako dalje i tako dalje. Dodao bih samo, ako mi dozvolite, da jako je bitno za stručne škole, pogotovo kada se stariji đaci, znači, opredele za stručne škole, da iza njih stoji opština koja pomaže, znači, bukvalno učenicima da nađu firme, odnosno preduzeće, gde će raditi praksu. Znači, nisu sada samo roditelji ti koji će pomoći, nego je opština i škola su spona zajedno sa roditeljima i učenicima da jednostavno deca mogu da odu da odrade tu praksu, a zatim da se naravno i posle te praksi završene srednje škole zaposle. Evo, to je ovako kratko što se tiče njihovog obrazovanja. Ono što ja smatram da mi ovde možemo, ajde da kažem, primeniti, jel tako, to neko naše iskustvo, odnosno ja kao direktor škole mogu, ajde, to neko iskustvo primeniti, to je da još bolju saradnju napravim sa našom lokalnom samoupravom, da vidim šta to naše lokalne samouprave je potrebno u, ajde da kažem, nekom narednom periodu i da jednostavno, pošto smo, mi kažem, stručna škola, imamo 4 područja rada, da eventualno, ako treba da ubacimo i neko novo područje rada u našoj školi, koje su ranije bila, ili najposlednje nisu, pa ćemo otvoriti, naravno, da bih jednostavno učenici upisali našu školu i išli na praksu i na kraju dobili posao u ovim svim, ajde da kažem, firmama koje su se u poslednjih godinu dana izgradile ili poslednjih nekoliko godina izgradile kod nas u gradu. Dobro, hajde da čujemo dakle o ovom projektu i od koordinatora. Danijela, vi ste i nastavnik srpskog jezika u ovoj školi. Hajde da čujemo dakle od ideje kako smo krenuli, to jest kako ste krenuli. Da, evo, ja bih prvo predstavila taj program. Program je pod Erasmus Plus koji sprovodi naša nacionalna agencija Tempus. Mi koordiniramo sa njima. Oni nas provode kroz seminare, obuke koje sam ja posećivala prošle cele godine. Tako da nije bilo lako ni raditi, ni sprovoditi projekat. Dođemo do svega ovog. Po prvi put se to dešava i po prvi put sam i ja i koleginice koje smo pisale to zajedno. Mnogo je bilo odricanja i rada da bismo u stvari došli do ovde gde jesmo i ponosni smo na to i našu školu, što je jedna od 11 škola koja je uopšte uspela da dobije projekat Erasmusa. Ovo je sam početak.
Mi se nadamo da ćemo u narednom periodu pisati nove projekte i već smo krenuli da radimo, da pišemo ne samo iz oblasti obrazovanja, već i oblasti mladih, koje nam dozvoljava i naša nacionalna agencija i dalje idemo na seminare i dalje slušamo i dalje radimo mnogo. Što se tiče projekta, rekla sam već da su dve koleginice sa mnom pisale projekat, da smo imali ideju da to bude u stvari prezentacija i obuka naših nastavnika, da posmatraju nastavu, da se tako unaprede, znači svih ovih smerova koje je direktor naš pomenuo upravo, da bismo mi na kraju imali u stvari bolju vidljivost u našoj opštini, ne samo u opštini, već i šire Vojvodini, a idemo i u Srbiju, bogami. Da budemo, dakle, ne samo vidljivi, već da naša škola opstane, jer se borimo za svakog đaka, da će to roditelji prepoznati kao prvo, da će vidjeti koliki su to uspesi i da ćemo se mi izdvojiti kao jedna posebna škola u našoj sredini gde radimo i da se to vidi šta naši nastavnici rade, šta naši direktor, pedagog, čitava naša uprava i naravno da se jednostavno prepozna važnost svega onoga što smo radili. Znači, tema projekta je bila obrazovanje i pospešivanje u stvari onoga što mi već imamo. Znači, na tome smo najviše radili i moj zadatak je bio da pripremam nastavnike, da oni odu u Portugaliju kroz niz radionica. Isto tako priprema se druga grupa nastavnika koja će ići u Portugaliju u februaru mesecu. I želimo im srećan put, da bude lepo kao i ovim nastavnicima koji su sada bili, da donesu puno iskustava koje možemo da primjerimo u daljem radu i da poboljšamo naravno naš rad, što je nama osnovni cilj bio. Koliko dugo ste se pripremali svi zajedno? Znači, projekat je počeo u septembru mesecu i evo, znači, do skoro par meseci bile su pripreme i radionice. Sada koordinacija sa našom nacionalnom agencijom Tempus, sa koordinatom u Portugaliji, mailovi, pisma, Skype razgovori, odlasci na te sastanke, na infodane. Znači, mi smo vrlo aktivni u tome kao škola i radimo na daljim projektima, sklapamo nove ugovore i tako nadamo se da ćemo uspeti u tome što radimo. Nadam se, ja i želim vam uspeh u tome i naravno da vam ta borba za svakog đaka, za svako dete u stvari zaista bude uspešna i da ostvarite te vaše ciljeve koje očigledno imate i jedna dobra zaista priča da se to, da kažem tako, i vidi među našim roditeljima, među našom decom i uopšte od strane nadležnih koji će svakako prepoznati ovakvu jednu priču. Hvala vam na gostovanju u današnje emisije. Mi ćemo sada uvesti vaše kolege koji su putovale da čujemo kako je bilo. I sa nama su sada Zorica Žujić, nastavnik tekstilstva i Ivan Stanković, profesor informatike iz škole Branko Radičević. Dakle, sa njima razgovaramo o onome što se dešavalo u Portugaliji jer oni predstavljaju ovu ekipu koja jeste išla tamo. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Evo, za početak, Zorice, pitat ćemo vas. Vi ste nastavnik tekstilstva. Dakle, kakvi su vaši utisci i šta ste tamo radili u Portugaliji i zbog čega vam je to značajno za dalji rad? Hvala. Pozdrav gledalcima. Meni je izuzetno drago i zadovoljstvo da sam deo ovog projekta i da iskustvo šestodnevno, koje smo, znači šest dana smo tamo proveli, mogu da podelim sa kolegama u tekstilstvu. Ono što je izuzetno bilo značajno je to što smo prisustvovali časovima, znači nastavi u okviru škole, domaćina i videli smo konkretnu saradnju njihovih učenika iz nižih razreda sa učenicima u srednjoj tekstilnoj školi Moda Tekst, koja je inače privatna škola, gde se ti mlađi učenici već usmeravaju i neke osnovne pojmove o tekstilstvu sagledavaju, tako da mogu lakše da se opredele ako će to, može da bude, na primjer, njihovo buduće zanimanje. Takođe, vreme koje smo proveli u toj privatnoj školi Modatex pokazalo je koliko je značajna opremljenost, modernizacija škole koja prati u tehnološkom smislu sve ono što se dešava u pogonima i fabrikama i naravno bili smo takođe imali jedan organizovan obilazak njihovih proizvodnih pogona gde smo to takođe mogli da se uverimo u modernizaciju samih proizvodnih pogona. Ta jedna korelacija je jako bitna da deca u toj srednjoj školi privatnoj za Modatex, za tekstilstvo, 3 godine provode
uče dosta, znači mogu u tri oblasti da se usmeravaju i obrazuju, to je za izradu odeće, zatim za kvalitet, kontrolu kvaliteta proizvoda i upravljanje proizvodnim pogonima i procesima. Naravno, njihovo, da kažem, celokupno školovanje i znanje se zaokružuje time što je obavezna praksa i saradnja sa proizvodnim pogonima, gde oni moraju da određeno vreme tamo provedu. Pa, što se tiče sada čitave priče vezane za opremljenost koju ste pomenuli, na kom nivou smo mi sada ovde na ovim terenima? Da li možete da napravite neko poređenje? Da li kaskamo za njima ili... Pa što se proizvodnje same tiče, u izradi odeće to je dosta ovako da prati, dovoljno prati, ali u školi nema dovoljno prostora i tehničke podrške da bi deca mogla to da prate ujedno u nastavi i odlaskom u proizvodne pogone. Znači, dakle, tu smo opet kod prakse. Što se tiče opremljenosti škole, tu malo nam nedostaje da se pojača ta neka modernizacija i ove... Da, mislite da bi rešilo svakako, pretpostavljam, te pod znacima navoda... Pa lakše bi bilo kasnije da se završi, znači u završenom nekom svom sticanju veštine školovanja, da se uvode u sam proces rada, lakše bi se uveli u rad kasnije po završetku škole. Naravno, ili da kasnije nastave školovanje, jer... Na fakultetima to se dosta prati više i onda malo tu nedostaje taj deo da se popuni. Ali što se tiče konkretno naše škole i saradnje sa proizvodnim pogonima, mi imamo dosta dobru saradnju i naše deca već dugi niz godina odlaze u proizvodne pogone i tamo stiču veoma jedno značajno iskustvo i veštinu i mogu već da unapred imaju neku vizuru šta ih čeka kad počnu da rade. Izuzetno je također značajno, kažem, što se tiče proizvodnih pogona tamo koje smo mogli da vidimo, ono što je bitno jeste ta primjena high-tech materijala i posebne, znači za specijalne namene ove materijali koje se primenjuju. Dobro. To je nešto ovako malo drugačije od onog što mi možemo ovde da vidimo. Koliko je vama bilo korisno? Veoma korisno, zato što posebno ta saradnja sa mlađim uzrastima, jer na nivou tekstilnog aktiva mi smo već od prošle godine počeli neku saradnju i neke radionice sa osmim razredima u osnovnim školama da pravimo te akcije i radionice, ali kod njih to u još ranijem uzrastu počinje, tako da bi mogli da pomerimo taj neki prag, možda s 6. i 7. razreda uključimo, da bi deca mogla lakše da se opredele za njihovo buduće zanimanje. Mislim da je to jako bitno i da bi to jedna stvar sigurno koju ćemo primeniti kako ja, tako i kolege iz aktiva. Eto ideje za naše osnovne škole kako bi mogla saradnje možda za svoj nekom višem nivou. Da, jer u oblasti tekstila sada trenutno mi smo upisali modela rodeće ove godine po dualnom obrazovanju koje nije još uvek kao dualno nego se vodi kao kooperativno, a to je znači ta saradnja sa tekstilnim pogonima koja je već kod nas, da kažem, u praksi, da, funkcioniš i u praksi je primenjena. Kada čujemo što kaže profesor informatike, Ivana, kakvi su vaši utisci, kako ste se proveli tamo, šta ste naučili, šta je vama bilo najznačajnije u stvari? Da, utisci ovako kad su se slegli, jesu pozitivni. Naime, ja sam pratila rad kolega informatičara u njihovoj školi. Ono što bih prvo izdvojila kao osnovnu razliku jeste kontinuitet koji oni imaju u svom radu, odnosno da oni svoje učenike, malte ne od prvog razreda osnovne, prate do kraja, znači do njihove 18. godine, gde oni vremenom mogu da vide koje dete jeste za informacione tehnologije, koju to uopšte dete ne zanima, jeste, ko ima nadarenosti za programiranje, kao što je recimo bio slučaj baš na jednom času u kom sam prisustvovala. Taj mladić je već pre 2 godine, znači u njegovoj 12. godini, već izrazio znatno veći napredak od ostalih vršnjaka i izdvojio se u grupi i on već zna i koji će fakultet upisati i koji ga programski jezik zanima itd. Znači to je taj kontinuitet koji je dobar kako za profesore, tako i za učenike, kako bi se oni profesionalno usmerili na vreme, a ne tek recimo u srednjoj školi da se odlučuju koje zanimanje će
za koje zanimanje će se odlučiti, šta će nastaviti itd. Takođe, postoji vrlo lepa saradnja učenik-nastavnik u školi. Bila je jedna devojčica, devojka koja je bila naš domaćin, koja nas je pratila kroz časove. Ona je zadužena za kabinete, ukoliko dođe do nekih problema, recimo sa internetom, ona se zove da pomogne, zato što je u svojoj završnoj godini izrazila želju da želi da nastavi da radi taj posao. Ne da studira, nego baš da bude kao, recimo, neki majstor, da tako nazovem, i lepo su je angažovali. Samim tim ona dobija neku praksu, znači dobija neko znanje i moći će da ostane ili tu ili u nekoj drugoj firmi da radi. Tako da, slično su kabineti opremljeni, to je to, znači kompjuteri, stolovi ili laptopovi, to je taj koncept, da, samo što oni rade u manjim grupama. To je takođe bitno, kako za učenike, tako i za profesore. Grupa je recimo od 5-6 učenika, tako profesor može da se posveti u potpunosti svakom, jeste, dok onih drugih 10 učenika je ili u laboratoriji računarskoj ili u kompanijama gde rade na stvarnom softveru, pomažu zaposlenima, uče od njih itd. To je recimo nešto što bi možda koleginice informatičarke u Rumi i ja pokušale da napravimo neku saradnju sa lokalnim možda kompanijama, da ih pozovemo eto i ovom prilikom i na sastancima koje ćemo održati, da učenike koji su zainteresovani iz škola uključimo eto, u takav rad i to je neki možda koncept dualnog što se tiče mog predmeta. Nakon nastave, nakon škole, imali smo sjajnog domaćina koji nas je kulturološki proveo kroz svoj grad i kroz svoju zemlju, gde smo upoznali znamenitosti, istorijske činjenice, njih upoznali kao ljude, kao kulturu. Tako da, nakon, sve u svemu, jedno lepo iskustvo. Naravno, tu su se razvile neke nove ideje za sledeće projekte. Upoznali su se partneri, recimo, iz Italije, iz Poljske, koji su potencijalni partneri za nešto novo. Tako da, eto, nove mogućnosti. Jedno pozitivno, pre svega iskustvo je očigledno korisno svima. Jeste, da. Nadamo se primenjivo i kod nas na ovim prostorima. Potrudit ćemo se svakako. Ja verujem da hoćete, mnogo delujete tako optimistično i to je veoma lepo kada profesori imaju zaista interesovanja da pomognu svojim đacima, pre svega pomogu naravno sebi, svojim kolegama, ali pre svega tim đacima koji zaista iz škole, kada izađu jednog dana, trebalo bi da ponesu neko znanje, da jednog dana kada odu na fakultet, zaista da imaju problem sa znanjem i da tek onda shvate u stvari kako su znanje stekli, odnosno nisu stekli u srednjim školama. U ovom slučaju mislim da će to biti veoma pozitivno i želim vam sreću da uspete u tom. Hvala vam puno. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam.